Neka priču ovu čuje svak, o patku po imenu Alfred Kvak, Alfred Jonathan Kvak. On živi u ljubkom gradiću, u zemlji gde cvetaju bašte, zemlji iz mašte. Kopno mi pogodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Kopno mi pogodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije i nikad ne odustaje. Alfred Jonathan Kvak. Kopno mi po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopno mi po vodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Epizoda Kraljev poklon. Kopno mi po vodi, Alfred svetom brodi, osmeh ne krije. Kopno mi po vodi, Alfred svetom brodi, nikad ne odustaje. Oh, Hank, zdravo, kako ste? Oprostite. Oh, zdravo, gospođo pčelo. Divno jutro, zar ne? Izvinite što vas nisam prepoznao, ali pamtim vašu ljubaznost prema Alfredu. To nije ništa. Alfred je zaista divan patak. Uvek ću mu rado pomoći, Henk. Hvala vam, gospođo pčelo. Ja sam upravo krenuo kod njega. O, kako je on, Henk? Dobro je, samo ovih dana ima mali problem. Požuri, Vini, hajde! Zdravo, Tome! Dobro jutro, Hank! Izgledaš razdragano. I jesam! Danas me Alfred vodi u grad! U grad? Da, sa sestrom! O, zdravo! Dobro jutro, Hank! Dobro jutro, lepo ste spavali? Da, odlično, ništa nije moglo da me probudi. Odlično, i vaši roditelji su dobro spavali? Ne, bojim se da nisu dobro spavali, Hank. Razumijem ih. Imaju previše briga. Tako je, brinu oko našeg državljanstva. Alfrede? Da! Mislim da ne treba da ih vodiš u grad. To nije dobra ideja. Zbog čega? Ako se otkrije da ovi ljudi nemaju pasoše, imaće velike nevolje. Ali niko ne zna da su došli bez pasoša, Hank. Lispel zna. Ne brini zbog njega. Ne smeš da mu veruješ. Idem do njihovih roditelja da vidim kako da dođu do pasoša. Do tada bolje da budu neupadljivi. Dobro jutro. Moji roditelji ne brinu samo zbog državljanstva. Da li mogu da im pomognem? Misle da ne smemo da se zadržavamo kod tebe. Treba da počnemo da tražimo novi smeštaj. Ma daj, kod mene možete da ostanete zauvek, Vini. Ne možemo. Možete. Ostanite koliko god želite. Važi. Razgovarat ću sa vašim roditeljima, Vini. Hvala vam, Alfrede, ali ne želim da večno spavate na tavanu. Obožavam da spavam na tavanu. Alfrede. Vini, ti plačeš, Vini? Ne, Tome. O, kako je lepo. Kod kuće nemamo takvo cveće, vidi. Kako se zove? Kozmija. O, Kozmija. Juhu! Aha! Tome. Da? Ne idi daleko. Dobro, hoćeš i ti, Alfrede? Malo kasnije, Tome. Tom deluje tako srećno. Drago mi je što nismo otišli u grad. Mnogo je lepše u prirodi. Možete lepo da se opustite. Mnogo je mirnije nego kod kuće.
bit ćete srećni u našoj zemlji. Da, nadam se. Ali hoćete, obećavam vam. Ali moj otac voli svoju domovinu i svoj dom, svoje prijatelje i one koji su se borili sa njim. Iako je ova zemlja slobodna i bogata, ne verujem da će biti srećan dok se ne vrati u svoju domovinu i priključi se borbi. Hvala vam, gospođo. Nema na čemu. Čaj je gotov. Zašto ne sedneš, dragi? Hvala ti. Hajde, da lično razgovaramo sa gradonačelnikom. Poći ću sa vama. To bi bilo gubljenje vremena, a rezultat ne bi bio dobar. Kako to mislite? Mogli bi da nas uhapse i deportuju. Ne verujem da bi se to desilo. Mislite? Aha. To se dogodilo mom prijatelju u jednoj drugoj zemlji. Isporučili su ga našoj zemlji i tamo je bio uhapšen. Šta ćete onda da uradite? Ne možemo dugo da se krijemo, jer će neko saznati da smo ovde. Zato moramo da odemo i da potražimo drugo skrovište. I Alfreda ćemo dovesti u opasnost ako ostanemo. Alfred vas nikad neće izbaciti bez obzira na sve opasnosti. Ipak, nisam siguran da je ovde bezbedno. Da? Zdravo, Harry. Šta želiš, Lispele? Ti si dobar sa Dolfom, zar ne? A? Imaš neku informaciju o njemu? Uđi. Dobro, pričaj mi o njemu. Gde on sada? Razmišljao sam o njemu. Šta radi? Ne znam. Ajde, reci mi. A da, novac. Još uvek si ista varalica. Koliko tražiš? Neću novac. Šta? Ja ne znam ništa o Dolfu. Kako to? Pitao si me da li smo... U dobrim odnosima. To je sve. Mislio sam da možeš da stupiš u vezu sa njim. Imam nešto što će ga zanimati, ali vidim da si mu i ti izgubio trag. Tačno. Verovatno smišlja da opet uradi nešto veliko. Da li je to pismo od Dolfa? Ne. Da li si čuo za zemlju koja se zove Atrika? Veoma je bogata i pravi je raj za guske. Pisao mi je rođak koji tamo živi. Da li tamo žive samo guske? Ne. Ima i crnih pataka, ali guske su nadvladale svojom snagom i mudrošću. Aha, sve je jasno. Šta je jasno? Ko je Dolfov najveći neprijatelj? Pa to je jasno. Alfred Jonathan Kvak. Da li bi te usrećilo da upadne u nevolju? Naravno! Odlično. Hajde da ubrzamo stvar. Jedva čekam da nekome kažem šta znam. Policija, hoću da vam prijavim da neko krši zakon. Da.
Sada mi je mnogo, mnogo lakše. Porodica crnih pataka ilegalno je prešla našu granicu i smestila se u kući Alfreda Jonathana Kvaka. Hvala vam na svemu, Hank. Žao mi je što se ovako završilo. O, nije važno. Navikli smo na ovakve stvari. Istinu govoreći... A? Duboko sažaljevam crne patke u Atrici. Zašto ovo radite? Zakon je zakon. Kažite Alfredu kada se vrati da dovede decu u policijsku stanicu. Važi? Dobro. Ako im pomogne da pobegnu, nikada neće saznati šta im je sa roditeljima. Ko vam je rekao da su oni ovde? Građanin koji nije hteo da se predstavi. Da nije Lispel? Prljavi špijun? Ne, nije on. On bi se rado predstavio. Ovo mi je zaista odvratno. Hank, svakako prenesite Alfredu šta sam rekao. Važi? Nemaš sreće, Alfrede. Stani, Alfrede, stani! Zašto ne, Hank? Zašto ne? Inspektor zahteva da odvedeš Vini i Toma u policijsku stanicu. Veruje mi, i nije postavio policajce oko kuće. Ne mogu da ga prevarim, zato radi kako je rekao. Ali hoću da idem. Alfrede, poći ću u stanicu. Zabrinuta sam za roditelje. Ja! Ali oboje će vas uhapsiti. Možda, ali ako se ne pojavim, učinit će ružne stvari mami i tati. Mislim da oni samo prete. Sigurno nisu ozbiljni. Dođavala! Nadam se! Alfrede! Ne brinite! Idem i ja! Dobro. Da raščistimo s tim. Uđite. Da li je ispitivanje završeno, Alfrede? Molim vas da ih oslobodite! Rado, ali to je nemoguće. Prekršili su zakon. Zašto im onda ne dati državljanstvo? To odobrava gradonačelnik. Šta će biti ako odbije? Verovatno će ubrzo biti deportovani. Zar ne možemo da učinimo nešto da ih spasemo? Pa možda i možemo. Šta? Šta da radimo? Pitaj njegovo veličanstvo. Mislite na kralja? Aha. Ako im odobri da ostanu u zemlji, gradonačelnik će im dati državljanstvo. Tada će moći da ostanu, Alfrede. Razumem. Onda odmah idem da pitam kralja. Alfrede! Da? Želim ti uspeh. Srećno, Alfrede. Hvala. Zar ne možete malo brže? Hajde, hajde, brže! Ovo je najveća brzina, gospodine. Wow, bilo je gusto. Da li ste dobra? Mislim da jesam. Vozite brže, hajde! Pa, ne mogu brže. Možete. Pokušavam da pomognem nevinim ljudima da izađu iz zatvora. Zato požurite, hajde! Hajde! Dobro, polećemo. Čvrsto se držite, mladiću. Aha! Evo nas. Da si krenuo? Moram da razgovaram sa kraljem. Imaš zakazano. Ne, ali veoma je hitno, pustite me! Onda ne možeš da ga vidiš. Moram da ga vidim, zbog nečeg veoma važnog.
Kakva je to obuka? Gospodine, ovaj momak hoće da vidi kralja. Ha, zar misliš da se tako lako ulazi kod njegovog veličanstva? Videću ga milom ili silom! Hej, stani! Ej, hvatajte ga! Hvatajte ga! Zaustavite ga! Držite ga! Zaustavite ga! Straža! Drži ga! Drži ga! Gore na kuli, drži ga! Hvatajte ga! Hvatajte ga! Ovoj si! Da li ste dobro? Šta se to ovde dešava? Ovaj momak hoće da vidi njegovo veličanstvo. Pokušali smo da ga zaustavimo. Sklanjaj ruke s mene. Moram da vidim kralja, bez obzira na sve. Moram. Alfrede. Gospodin Rupi, molim vas, odvedite me kod kralja. Moram nešto važno da ga pitam. Hajde, vodite me. Dugo se nismo videli, Alfrede. Nisu hteli da me puste, ali drago mi je što vas vidim. Hajde, Alfrede, uvek si dobrodošao. Hvala vam. Pa, da li si se već oženio? Ne, nisam visosti. Mislim da vam je gospodin Rupi preneo moju poruku. Da, rekao mi je. Kazao je da je to mali problem, ali mislim da možemo da im damo državljanstvo. Ura! Vaše veličanstvo je veoma plemenito! Želiš li da napišem pismo gradonačelniku? Da, hvala veličanstvo, moji prijatelji će biti presrećni. Ponekad je zgodno imati kralja, zar ne? Da, veličanstvo. Ali, razmišljam o predsedniku u ovoj zemlji, u poslednje vreme sve više. Zaista? Da, jesam kralj, ali sviđa mi se demokratija. Sačuvala bi nas od raznih dolfova. Evo, ovo je moja dozvola da tvoji prijatelji dobiju državljanstvo. Odnesi je gradonačelniku. Izgleda da ste uspeli. Molim vas, požurite! Dobra. Da li znate gde sada idemo? Ne. U Večnicu. Nosim gradonačelniku pismo od kralja. Razumem. Kako se osjećate, gospodine? Svi smo veoma srećni. Kako se ovo dogodilo? Ispele, vrati mi novac! Ne budi glup! Kako to misliš? Pogledaj, Alfred nije u nevolji. Postao je junak. Vrati mi moj novac. Oni su slobodni zahvaljujući vašim naporima. Vaš komentar. Ne samo moj. Svi naši građani su protiv diskriminacije crnih pataka u Africi. Naša podrška im je donela slobodu. Bravo! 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 Da živeo, Alfred! Alfred! Živeo! Bravo! Dugo nisam uživala gledajući zvezde. To važi i za mene. Ovde je drugačije. Kod nas se ne vidi Mlečni put. Znači, ne vidi se ni labud, zar ne? Ne. A šta je ono? To je Vega. Pogledaj, ono tamo je Altair, u sazvežđu Orao. O, Alfrede. Da. Tako sam srećna. I ja. Vini! Da, Tome. Otac želi da te vidi. Šta kažeš? Vraćaš se u Atriku? Da. Ali upravo smo dobili državljanstvo i možemo da živimo u ovoj zemlji, oče. Pobegao sam usred borbe. Nisi mogao drugačije. Da smo ostali u našoj zemlji, sigurno bi nas uhapsili. To nikome ne bi koristilo. Sada, kada ste bezbedni, mislim da treba da nastavim borbu za slobodu. Kada bih ostao ovde, Vini, izneverio bih prijatelje.
izvinite što vas prekidam, ali i vama je potreban odmor, zar ne? Dovoljno sam se odmorio. Razgovarao sam sa mojom ženom i ona se vraća sa mnom. Majko, ostaću uz tvog oca i pomoći mu koliko god mogu. Zar to nije opasno? Naravno da jeste, ali ako si oprezan, možeš to da izbegneš. Onda se i ja vraćam. Ni govora. Ti i Tom ćete ostati ovde. Oče. Ne moram da brinem za vas. Mislim da je velika sreća što je Alfred dobar čovek i što vam je ponudio dom. Nije to ništa. Pazit ćete na moju decu. Da. Mislim da je najbolje da majka i ja krenemo što pre možemo. Tata. Mama. O Bože, molim te da zaštitiš moje roditelje. Ja ću te zauvek štititi, Vini, do kraja života. Alfred je veseljak, veliki veseljak, raspoložen je čak i kad je crno sve. Ponekad je tužan, ali kad je tužan, ubrzo mu lice osmeh prekrije. Alfred se igra, voli da se igra, dete u srcu dugo bit će još. Nestrašan je redko, ali čak ni tada ne može se reći da je momak loš. Uloge smo mlačili: Violeta Peković, Nebojša Burović, Tatjana Stanković, Goran Peković. Prevod Neda Kovačević. Songovi Željko Amigo Plivelić. Majstor tona Nebojša Burović. Izvršni producent Vladan Škrkić. Ako vam se dopalo i volite nas, dođite nam opet, čekamo vas. Obrada BK Televizija.